radiš to? Jebem rad doznale. Jel tako? Tako. I šta tebe briga? Da ne sti da platiš struju za ovog ovdje. Šta si bre načepio te vratnice pa ih ne zatvaraš? Šta mi napadaš čoveka? Opljačka se država, onda sečete narodu sruki da mi nešto krademo. Zlatano, ćuti. Neću da ćuti, Milašine. Kad meni država isplati za mleko, onda ću ja vama da platim za struju. Šta bi vi hteli? Naše da uzimate za ništa, a vaše da naplaćujete. More si lazi dole kad ti kažem odma. Ne bre da si od... Šta ti misliš, Bežana, da ja mogu to dža dole, dža gor? E, ja sa strujom radim. Ja pogrešim nešto, mi je čvrljik i će vapat ću mu. Jel bre, neće da si laziš. More, ja ću da te skinem sad. Tada, čekaj, tada, smiruj se šta ti... Beži, smiruj se, Zlatan. Učuti kad ti kažem. Ugasto! Šta? Ugasto radio! Žika voli da mu svira dok radi. Koji Žika? Iz Trstenika, ovaj goru korpe. Ugasi to, ima dogluviš načisto. Dobro. Koliki je dug? A šta tebe briga? Pitam, koliki je dug? Čekaj bre, si ti taj Milašin? Ja sam taj Milašin. A ti si Milašin. E, znaš šta, to moraš kod Prcoja. On je knjigovođa, ja samo sečem. E pa nećeš da sečeš dok sam ja živa, ja ti kažem! Čekaj ljudi, nemoj da sečete, ja ću da... Trči se ovamo, gledi svoj posao. Jesi ti taj Prcoje? Da kome zovu? Koliki je dug? Evo, 1904. Čega bre? Dukata, evra! Sečenje 2000. Sečenje? Plus priključak. Kakav priključak? Pa da te ponovo priključimo. Pa šta ima da me priključujete kad me niste ni isključili? Ma kao da jesmo. Ništa se ti ne brini, to je sve od sigurno. 1250, to je 5104. 5104? Aj, potpiši. Čekaj bre, Milašine. Kaki bre 5000? Zašta 5000? Dug 1900, ja da dam 5000. Ne znam ti ja to. Čekaj bre, pa gde to ima? Pa ne beremo mi pareke kad lovimo lisi. Samo da idemo po bagrenjaku i da trpamo u džepove. Pre ste mi poludili bre načisto. Molim vas, gospodine. Pa šta je tu problem? Evo ja ću da pozajmim mojim komšijama, oni će mi vratiti kada naplate moje... E, Libore, vrći se ovamo. Evo, samo kažete koliko treba. E, da ne da lepi bok sudijave Libore, o tebi bi možda i uzela da si ti sam tvoj gazda tvojem novčaniku. A ovako, čini mi se, ruka bi mi se osušila kad bi uzela. Zlatano, ćuti! Šta ti kažem, nemoj se trbaš. Tebi sudija fala, ne treba. Alo bre, e, alo. Pregotova konferencija. Jel ima dogovor, jel ja da sečem? Neću konačim ovde bi. Sačekaj malo, prijatelj. Da uđem u kuću, da uzmem novčanik. Što si tako zamerljiv? Milašine, bre! Mile! Kak je novčanik, bre? Vrći se malo kad ti kažem! Milašine! Prijatelj, vidi, mene ništa ne treba, ali ovaj goru korpe je mnogo zagulja. Daš jedno 10-15 evra, što ti pišemo su imao smrtni slučaj. 15 evra? Da, pa stati to, opet. Izvinjam se, za kim žališ, mislim, za kim nosiš crninu? Za babom. Za babom? O, sažaljevan slučaj. No, će da ti odložim. Da ti odložim. Pa imaj smo ljudi. A čekaj, znači, to može da se odloži? Može da se odloži što da ne može. Sve može ako imaš ljude. Jedno kilo komovice, mislim, za ti spečera on voli. Na. I ništa ne mogu bez njega. Na. Kilo komovica? Jesi. Pa kilo dosta. Dobro si mi rekao da se ne brukam pre čoveku. Ne pipaj ništa dok se ja ne vrnem. Šeće, ti kraljica. Mogu? Ma šta pitaš, uzimaj. Ja nikad ne mogu da zaboravim kako ste bili pažljivi prema meni. Ja sam hteo da vam pozajmim, jer bez struje čovjek mrtav čovjek. Tebe sudija svaka čas.
A šta ja da radim kad nisam sposobna kineki? Da se skuturim ki zmija Šarka, pa da me drugi rani lebe. A ja samo da palacam jezikem. Velibore, nemoj da ju prilaziš, gdje tu je za nos. Polazi! Doviđenja. Žao mi je što mi ne dozvoljavate da se revanširam. Čujemo se kraj zelene jove, kraj zelene jove. Brce! A? Što si ugasio muziku? Nemoj bre, čovjek u žalosti, nije red. Šta bre, ne pevamo njegove avlije? Mene majka ispred kuće zove. Ti da beli! Silazi dole! Ja? Ti! Silazi, jer ću sad te skinem kjevrapca. Milašine bre! Nemo bre Milašine! Prijatelju! Ne, moj prijatelju. Pa ne kačim se ja na banderu što volim, što mi to leba. Ne, moj prijatelju. Sad smo prijatelji, jel? E pa prijatelju, biraj. E će sam da siđeš, jer ću ja sad te skinem jednim metkem. Jer ću da vežem Johnny-a za banderu. Znaš kad će siđeš? Znaš kad će siđeš? Ima da uvedeš gore kipo pisano cveće. Jel ti jasno? Jel ti jasno pitan? Silazi! Silazi, kako volim.